I ćao svima ljudi, ja sam Goran, a danas ćemo igrati igricu koja se zove FIFA 15 Ultimate Team. Znači ljudi, kao što vidite, nastavljamo s ovom igrom. Znači, u današnjem klipu, kad budem igrao FIFA, ću da pustim i malo pesme, ali to sad vi... Koja pesma? Da li je narodna, da li je ovako, to je sad nebitno. Znači, pustit ću jednu pesmu i ta pesma počinje za minut. Dok budemo igrali, pustit ću pesmu, zove se Alphonse minus Gliss 2015. Jesi da nisam dobro rekao, ali ne već. Ajde idem njegov tim. Ok, to je ovaj. Dobar tim ima, ali nema ko moj. Moj bolji, ok. Znači, za 2-3 minuta počinje ta pesma, što sam vam rekao. Ok, ajde još malo se čuta ovo, ok. Ok, spremaju se za igru. Ajmo. Ajde. Dve ome. Ok. Ljudi, počinje pesma. Dobro, ovo je sad nebit. Evo, počinje. Sve mi je obranio. Ne! Kao što vidite, počinje. Ne znam da dobro čujete. Kome sada dodam? Ovo, dobro. Gol! Da li je moguće? Kakav gol! Pogledajte ovo! Pa ljudi, molim vas, recite u komentari je li ovo moguće? Pomogla mi je pesma. Ok, ajmo, nastavljamo. Ljudi moji, da li je moguće? Idemo za naš 56. minut. Ok, ponovno počinje pesma. Nadam se da će ponovno. I naravno je bilo kao ono, vi sad mislite, ma da, ono, kad nisam htio da dam gol, to sam se zeza kao dok to ono, i ono, seen the beach, i ono, kad počne to.
Ja, fuck. A iskreno, stvarno vam ljudi kažem, nemam kome da dođem, evo, kome ja sad volim. Oj. Fuck. Go! Tako je! Ali ono je bio nemoguć go, stvarno. Okej. Što sad ovo? Okej, počinje ponovo pesma. Hajde. Okej, dodat ćemo ove. Gol! Gol! Kak? Da li je ovo moguće? Ljudi, ovo stvarno nije moguće. Pogledajte ovo. Stativa, čekaj. Odbija se golman i ovaj voleo mi dao gol. Ovo je baš dobar. Znači, sve na istu foru dajem golove, ono, fuck his bitch, kad kaže. O, brate. Pobjeda. Ok, ljudi, kao što vidite, pobjeda za nas 3:0. I čas smo ljudi, u stvari. Ćao ljudi, vidimo se u drugom klipu. Nadam se da ste uživali. Ako ste like, share, naravno, subscribe, komentar. Ćao.